Ćao svima, dobrodošli u novi vlog. Idemo na skup na Zlatiboru. Natovarili smo sva 3 komada. Kao što možete vidjeti, C-Force 1000, 850 i 625. Provjeravamo samo da li je sve ok, u redu je. I nastavljamo put, vidimo se malo kasnije. U današnjem vlogu ćemo se voziti od Zlatibora pa do Tare. Pre toga idemo se nađemo sa našim drugarima, ima skup zakazan u 10, imamo još pola sata fore. U današnjem videu ćemo voziti CF Moto 1000 i CF Moto 850. 625 danas pauzira. Pre toga idemo da pojedemo nešto pa se vidimo kasnije. Jedan mali update, ipak će se koristiti 625 i stigli su nam drugari i sad idemo na skup. Vlasnik Odesa. Stealth Can-Am 450L i Can-Am Outlander. Stigli smo na skup, fale još dvojica pa ćemo da krenemo. Uglavnom svi smo tu.
još jedan update. Napravili smo malu pauzu da se odmorimo. Čekajte da vidite samo pogledi koliko nas ima. Aj reci kako si upisan na Instagramu. Dušan Tomić. Ti? Nemam Instagram. Samo mora ga napraviš. Sad ću ga napraviti. Dborza. Stavit ću vam sve u levu stranu ekrana, ne brinite se. Moram samo ovo da vam pokažem što dečko ima na stelsu. Znaš kako ide, bio me kamenjem, znači kao ludak. Nije valjda? Evo te recimo, ja stojim iza njega, gledam gas kamen. Moram stavim nešto iza onda, be. Zlato, bre. smo stigli na Taru, idemo do Vidikovca, Banjska Stena. 5 minuta je odavde peške. Mogu vam reći naporno je šetati, nisam šetao dugo. Posao od kacige mi je baš u fullu. Ali dobro. Evo stigli smo na Vidikovac. Ako budem mogao pustit ću dron. Evo Tamara se slika. To je slika, fotografiš. Tamara napravi još koji koraka tamo.
Nemojte sreći. Evo ga je najpoznatiji vidikovac, gdje svi slikaju. Ja mislim da su ovamo,
fenomenalna je bila vožnja. Ne volim one hard varijante, volim ovaj soft, jednostavno odmorim se i napunim baterije za narednu nedelju. A verovatno i svi koji me pratite volite ovakve vožnje, ove lakše varijante za uživanciju. Biće i sljedeće nedelje vlog, neću vam reći gdje idem. Pratite me na Instagramu. Pa... Reci nešto pametno, Vado. Aha, nema. Pametno više nema ništa. Kako se čini vožnja? Evo, kao ovo nebo. Pogledaj. Ne čelavi čovjek, nebo. Nikola, dodaj neku reč. Prelepa vožnja. Ja ne znam šta da kažem. Pa nasmeši se, bar. Eto. To je to, drugari, za ovaj vlog. Završili smo vožnju. Poređali smo se ovdje malo da se slikamo. Ne znam koliko vidite, ovo je Zlatibor ovamo. Evo ovako bolje vidite. Hvala svima koji su bili i nadam se da ćemo opet da napravimo ovako neku vožnju. Prelepo je bilo. Hvala vam još jednom.